Vašar spada u jednu od najlepših tradicija u našem gradu. U toku je krstovdanski vašar koji je i ovog puta uspeo da prekine septembarsku monotoniju. Veliki broj ljudi izlazi iz svojih domova u potrazi za gužvom, vrteškama, slatkišima, ali i mnogim drugim čarima koje nudi obrenovački vašar. Dolazim specijalno zbog vašara i dovodim ove dve slatke male devojčice zajedno sa mnom. Malo prošetamo se, vašar kao vašar, znate, isto nešto kupimo, nešto pogledamo. I toliko to je to. Dolazimo redovno i imam i unuku koju ću sljedeće godine voditi i nju, tako da je tradicija ta naša. Volim vašar još od malih nogu. Zabavu, šetnju, razgledanje, posmatranje i dosta dobrih ljudi i žena. Sve to može se naći ispod čuvenog vašarskog šatora, gde je uz muziku uvek vesela atmosfera. O tome svedoči i najveći miljenik obrenovačkog vašara. Svake godine kad je u pitanju Petrovdan i Krstovdan dolaze na ovaj veliki spektakl koji se zove Obrenovački vašar. Znači, ovo je veliki srpski brend i ja se ponosim. Na svim mestima gde sam bio, a prošao sam skoro celu kuglu zemaljsku, rekao sam da je Obrenovac top broj jedan, da su Obrenovčani i okolina dobri ljudi, dobri domaćini i zbog toga se održava tradicija srpskog naroda i srpskih veselja, srpskih običaja ovdje u Obrenovcu. Uz pesmu i igru sinonim za tradiciju su različiti zanati. Prepune tezge raznolikih bombona, različitih rukotvorina, odeće, roštilja, nakita, sve je to mamilo poglede, ali i praznilo džepove velikog broja posetilaca. Pa ovako ja na ovaj vašar dolazim od svoje 13. godine, tako da sam ja već dosta dugo godina posetioc. A da li je ovo neki porodični biznis? Da, ovo je porodični biznis. Ovim poslom bavili su se moji roditelji, sad sam ja nasledila. Deca najviše vole lizalice, dok odrasli najviše se odlučuju za svilane bombone i četen albu. Koliko je teško praviti te svilane bombone? Pa svilane bombone je najteže napraviti. Za njih treba jako puno vremena i za ovaj posao treba jako puno ljubavi da bi se u stvari sve ovo stvorilo. Došao sam sad prvi put, mislim da će se dopasti ljudima. I to je nešto novo, niko to u Srbiji ne radi. Koliko vam vremena treba za izradu ovih fontana? Zavisi kakav je model i kakav je kamen, 3-4 dana do nedelju dana, zavisi od modela. Evo akcije, 49,99, 6 pari, 200, ima dosta akcije, stalna akcija. Da li si ti najpovoljniji na vašaru? Pa ima i isto do konkurencije, ali dobro je, sa mojih cenama nema njih tako dosta mnogo. U Obrenovcu vršu od svih gradova u Srbiji najbolje roštiljine. Zadovoljni prodavci su redovni na krstovdanskom vašaru, a oni koji su se prvi put zadesili ovde kažu da imaju novo omiljeno mesto za rad, ali i za zabavu. Oduševljenje najmlađih je ipak ono što dolazi uvek u prvi plan. Meni se ovdje najviše sviđa jer ima gdje djeca da se igraju i da provedu slobodno vrijeme. A tebi lepotice? Meni se najviše dopada kad ima puno igračaka, slatkiša. Volim ovo da uzimam. Volim tamo da mi je tata bio muka i da se vozim i onaj park. A recite mi, da li volite i slatkiše na vašaru? Volim lizalicu i gumene bombone. Jel jedeš nekad šećernu vunu? Mm-mm. A ti? Ja jedem šećernu vunu i lizalice. Dopada mi se vožnje i to što nam je uvek zabavno, ima puno dece i može se upoznaje još neka drugarica, drug, da se vide možda iz škole drugari. I to zato što uvek dobijamo besplatnu vožnju. Ono što zasigurno možemo da kažemo je da Obrenovački vašar kao manifestacija ne može da dosadi. Nekoliko hiljada ljudi prođe za dva dana kroz naš grad, a svoje utiske prenose daleko izvan opštine. To je najinteresantniji, a najpristupačniji događaj koji imamo u svom komšiluku.